Saat rezil bir mürekçim. Duyuyan itiren durduk. Çalanın dedi. Yani bu çalanın. Ne zaman gav deneyim. Thank you.
Roto, Roto, po zemlji pogodi samo drugi ugao, nemoj da stiliš, ajde. Tako, idemo Vaske, ajmo Vaske, idemo Vaske. Dobro, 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 Vaske. Loptu Mić! Još! Ajmo Joto! Loptu Joto! Još Joto! Tako je! Idemo! Ajmo Vaske! Tako je! Uzmi je! O, dok se vratiš ko šleper, dajmo igraš! Gaz! Tako je! Dolazi mu! Pa! Brže pas! Ajmo Proto! Brže pas! Karović! A daj će se na ustanu, bre! Alopi!
Igraj, Bušaj! Brže pad! Brže pad! Tako je, brže! Još! Kuka! Tako je, još! Evo lopta! Prva! Igraj! Igraj! Bravo, menjaj! Ajmo, Vasilji! Gotovo, unutra vlazi! Ajmo, Miću! Tako, ispred! Gotovo! Probaj, ajde! Oštra! Još! Yeah.
baci trojku. Moraš šire da staneš, Viliću. Imaš odliku kod njega. Dalje, Bursać. Ajmo pro to. Gori glava, Vuković. Vuković, kretanje. Nisam ja kupio, ne mogu ja da častim. Ja snimam. To, ne, ne, to gospođi se obrati, ona je kupila. Gospođa časti. Ajmo igra!
Gledaj, stane! Igraj, ajmo druga! Ime! Mora brže!
Više to. Bliže, uzima se. Tako je. Igraj. Igraj. Bliže. Tako je. Biću. Daj mi centru, to šta ti je? Bliže. Bliže. Tako je, uzima se, uzima se. Auto sve. Ne, ovi ostali.
Da mi jednom na brzinu damo gol, je, pa je. 50 godina razmišljaš, samo nastavljamo, ajde.
sudija nije digao ruku. Ne, ne, zato što nisu dugo pravili igrače. Napadne loptu, napadne loptu. Brže. Treba da kažeš onda, hoćemo, znaš, još. Digneš ruku. Evo je, igraj, pas, pas, pas. Kuraj, tako je, sam ideš. Dobro, ide. Ajmo, Karim. Ako ne prezaš, ne možeš da ne zviriš ono. Pas, pas, gaj, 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 gaj. Ne, nisam da ne. Još, pas. Matinić, dolazi. Brže aut, brže aut. Da mala neko vidio. Udri. Bravo. E, ali kad mu ide desno, šutira i vamo levo jebe. Možda mu pomereno malo. Penal bre sudija, pa naravno.
Petrović. Bliže! Bliže! Igramo! Pas, pas, pas! Brže, brže, evo ga Murtać! Dobro, ustavi! Murtać iza, Murtać iza Vukovića! Bliže, proto! Evo je lopta, igraj, igraj! Pas, pas! Pas, Karu! Karović! Karović! Pas! Da ti je! Bliže! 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 Evo je lopta! Ovako, vidi, vidi, samo je tu, dobro, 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 dobro.
Thank you.
Leva noga, centar, leva noga, Vasiljević.
Zaki, eto 14. Ajmo, Mare. Bravo, Čele, bravo. Ajmo, Zaki. Duga nogo. Kreni. Brže pa, brže pa. Vrati slobodno ako nemaš, vrati. Pa, tako, brže, evo ga butač. Tako, brže. Brže. Beži butač. Ajmo igra. Ja, ti budi. Isto, isto, isto. Pa, pa, brže. Dva igrača ima. Ajmo Dine, Ačo, sredina! Brže nazad, ej! Thank you.
zadovoljno gleda. Ne možeš stane, glavu. Da. Evo to. Da te zumbiram. Thank you.
Bravo, Vuki, bravo, Vuki. Bravo. Bravo, Vuki. Vuki. I to naš kakva golčina. Euro gol. Pa sa 20 metra. Hoćeš da ti vratim, da vidim. Traži,
gde si slugo? Ej, gde si viš? Kako je? Ćao, brate, šta radiš? Evo ti. Evo, došao na zbogu pogleda. Što je, ili izašao malo, šta je bilo? Pa nije povređen, nego... On je... Nije on trenirao, bio povređen. Pa ovaj... Pa ne znam, ne sam, on je povređen. Bravo, šta! Reši ga! Touchdown. Kapitanović, pusti loptu, ako nisi siguran, samo neka potvrdi. Daj. Ovaj nije trenirao uopšte. I ono kad se povredio. Piće, ja? Čelak. Poslednja na lame. Rame. Prošle godine, a? Čelak? Pa da, na kraju prošle. Skočilo rame. Pa nije trenirao, on se malo lepo. Sad baš sve jedno. Ajmo, Čelavi, Čelavi, pomeri tamo. Već naviko. Naviko. I odvezu se dječko. Bravo. Vuče, dan puna. Yeah.
10 minuta. Bio sam malo, sajam dana, šta će se, gdje si bio? U Bratskoj, u Korkoću. Pa tamo, najbrže, najbliže. Mislim, nije najbliže, ali najbrže se stiže. A lepo. Samo Čelavi, imaš drugu, uče povrata! On je uvek sebičan. On je uvek bio sebičan. Ja treba, ja već
rekao rezultat? Koliko? Ja rekao 5. I evo ga 5. I evo ga 5. Da, treba sad da igram nešto. Iz keca u kec i 5 plus, a? Opet igramo još 2 minuta. 2 minuta. Ajmo gori, ajmo gori, cijeli. Ušao si u teren, ušao si u teren. Ćao, ćao. Ćao, slobodno. Ajmo.